Učesnice elite Miljana Kulić spojila je ljute rivalke Mijonu Jovanović i Maju Marinković, pa ih je obe navela da pričaju o bivšem dečku Stanislavu Krofaku. Miljana je insistirala da Maja i Mijona iznesu svoje mišljenje o njemu, pa su svi pomno slušali šta se dešava tokom emisije. Danas ću imati zanimljive goste sa kojima ću govoriti o dešavanjima u Beloj kući. U Beloj kući imamo mnogo prevaranata koji se trude da na svaki način isplivaju u prvi plan. Među parovima postoji veliki rivalitet, mnogi su spremni na sve. Sada je potrebno da daju glas, pa su upravo zbog toga spremni na sve. Moje prve gošće danas će biti Maja i Mijona. Nekada su bile drugarice, a sada ćemo da vidimo. Mijona, kako komentarišeš to što je Maja završila sa Stanislavom, pitala je Miljana. Ne zanima me to, Stanislav me apsolutno više ne zanima, ima pravo da bude sa kim god želi. To je njihova stvar, kazala je Mijona. Ustani i zakuni se da ga ne voliš više, dodala je Miljana. Ne pada mi na pamet da se kunem za takve stvari i iskreno. Što se Stanislava tiče, nemam nikakvu potrebu da se kunem. Mene srećnom čini Nenad i ja smatram da je to samo jedino važno, kazala je Mijona. Kako komentarišeš to što tvoji roditelji nisu za taj odnos, kao što su ti i rekli kada su došli za novu godinu, pitala je Miljana. Ja imam pravo da postupim kako ja želim. Mislim da je potrebno da me puste da ja radim šta želim. Ako to ne bude dobro po mene, onda neka me puste, da sama to uvidim, kazala je Mijona. Majo, kako je došlo do toga da ti se dopadne Stanislav i da sa njim uđeš u emotivnu vezu? To je sve spontano došlo. Moram samo da kažem da sam ja primetila da je Mijona postala malo bliže sa Ša i da je posljednjih nedelju dana nežnija prema njemu. Moram da kažem da sam ja 100% iskrena i da ne sumnjam u njega, kazala je Maja. Da li je to istina što pričaš, upitala je Miljana. Da, jeste, kazala je Maja. Kako se desilo baš kada je Mijona bila sa Stanislavom po trčko da baš tada sa njim ozvaničiš vezu, pitao je Ša. To nema nikakve veze, kao što sam i rekla, sve se nekako desilo spontano, istakla je Maja. Mijona, da li bi pristala da razgovaraš sa Stanislavom, kada bi on to na to pristao, pitala je Miljana. Ne, ne bih pristala, ne zanima me razgovor sa njim, kazala je Mijona.